Ćao, dobrodošli u Dive-in. Ne. Okej, okay. Umorna sam. Ćao, dobrodošli u još jednu... Ne mogu, Nikola, ovo se stiniti. Znam, teško, meni je teško. Samo da ja navestim moju kosu, jer sam prošli put me zakačila i bila sam čupava. Žene u podcastu. Ili ugledala ili Nikola dokreće kameru. Pošto on ne kaže nikad da li sam čupava i nema se da mi... Ak, ne, ovako mi ne sve. Ne sve. Ali pametno. Edi, lupi i gre. Može? Verovatno ćemo iz više puta. Ok, može. Ćao, dobrodošli u još jednu epizodu Dive In podcasta. Moje ime je Maša i ja ću biti host vašeg... Ne može, ok, stani. Sam bukom crnilo mi se desim ovdje. Imao. Svaki put da prepadne. Ne zvanje vrata i... Da, ili u onu drugu sobu skroz. Molim te, ne mogu da se skoncentrišem, baš mi je bitno. A few moments later. Ćao, dobrodošli u još jednu emisiju Dive In... Ok. Još jedna emisija. Ja gledam tebe, ništa kamera, tako? Da, u mene je opušteno, ništa, to ono ne postoji. Ona mi je parametar, kao nemoj ovo, nemoj ovo, nemoj ono. Va, radi. Dobro. Gdje ste slušalice? Zaboravim se. Pravo čudo, gosti mi nikad nisu nervozni. Niko, u početku svi kao, dobro večer, onda... Oni su djeli su me nama pitaju, Tito, Jugoslavija, oni samo mene tako prepoznaju, uopšte ne kapiraju ništa drugačije. Super je. A evo, to je malo nakrivljeno mikrofon na ovu, ovako kao... Profesionalna orijentacija neka, kao karijera. Pa da, ono pre... Ovo se nikad nije desilo. O, obožavam, znači, imamo kako... Lupi. Sa nama večeras je Nikola sa sad nastavak. Ajde vidim kako izgleda. Možda, mislim dobro da sam rekla. Slatke ste sve lepo, sad samo opuštam. Kao imam jedan dole ovdje kao... Aha, te vidim da sam s ekstra. Znači ovo je high quality. Ovo je profi. Yes, zato verujem mi trebalo je vremena za ovo. On je rekao, Maša, srećan početak, evo ti. A on je računovođi Vladimir u ovom što vodi biznis priče. Onda njemu dao ovaj veliki, a meni je dao mali. Rekao tako, Dušane, dobro. Pošto sam na početku zaboravila da kažem, evo govorim na kraju, nemojte da zaboravite da se subscribe-ujete na naš podcast, time nam omogućavate da ga održimo. Hvala puno i vidimo se u sljedećoj epizodi. E sad, ti spakuj ono što sam rekla.